sada više ne moram da kažem, ali lepo to reći jer je istina, da su Novi Sad i Dortmund dva grada propobratima i da je samo jedna od aktivnosti u okviru ove saradnje i ova naša letnja jazz akademija, Novi Sad Dortmund, po peti put. Skoro da ne mogu da verujem da je prošlo godinu dana od kako sam o istoj temi isto ovako pred vama, pred nekim od vas, sasvim sigurno više puta, rekla dobroveče na ovako jednom lepom događaju koji će tek da usledi. A kao što znate, radi se o završnom koncertu Letnje jazz akademije. Svi ovi ljudi koji ćete videti danas na sceni i još neki, radili su od nedelje 26. do, evo danas, do pre sat vremena, i u radionicama, i kao mali bendovi, imali su i časove teorije, a svirali su i u big bandu, pripremali program za vas. Ne samo da su nešto učili i težili da prošire svoje znanja, oni su paralelno s tim i vežbali program za ovaj večerašnji koncert. Mene to jako čini srećnom, kao i sve nas koji se bavimo Letnjom jazz akademijom, jer svake godine sve više i više ima polaznika i što je najlepše ili jako lepo, uvek se pojavljuje veći broj mladih muzičara, sasvim mladih. Najmlađi su ove godine 2004. godište, a mi smo u 2015. godine. I to je divno što postoji interesovanje i razumevanje za ovakav rad. Mi ćemo naravno i dalje sređivati sa našim gradom pobratimom, Novi Sad i Dortmund će biti u dobre veze, mogli ste pročitati u poslednjim danima i nekoliko informacija o tome kako će i grad Dortmund pomoći Novom Sadu na tom putu da ostvari svoj cilj i da verovatno postane evropska prestonica kulture. Mi mislimo da ovim projektom takođe doprinosimo tome, kao i još jednim koji će uslediti u novembru mesecu u okviru Novosadskog jazz festivala, ali ima vremena, o tome ćemo pričati u vremenu koje je pred nama. Puno se zahvaljujem gospodinu Uwe Platu, prijatelju Novog Sada i jazz muzičara i našem prijatelju nas iz kulturnog centra, koji je i ovoga puta sa svojim kolegama i kolegama iz Novog Sada, Zrenjanina i Beograda učinio da se ova letnja jazz akademija održi, da bude ovako lep i kvalitetan rad i da nada sve, osim tog rada, nada sve pokušaju da se stvore neke nove veze među ljudima, da se ljudi upoznaju. Tako sam među najmlađima čula jednu priču, kažu imaju bend, ja sam se raspitivala kakvoj se muzici radi, kažu sviraju za sad rock i pop, ali su došli da nauče nešto i što je jazz. I sledeći put kad smo se sreli, kazali su mi, sad je super, imamo i bubnjara. Pa kažem, kako to sad, vas dvojica imate bubnjara? Kaže, da, ovde smo ga sreli i mislimo da će nam jedan duvač, trubač jedan pomoći. Znači, sve lepo može da se dogodi ovde. Naravno, neki malo vežbaju jezik, svi zajedno sviraju. I da bi se sve ovo ipak završilo muzikom, ja ću sada prestati da govorim. Zamolit ću Uwe Plata da vam se obrati sa nekoliko reči i onda ćemo slušati muziku. Od najmlađih do najstarijih do big benda.